Kažu da ako hoćeš pravu kvalitetnu navigaciju za motor, moraš da izdvojiš minimum 600 evra za Garmin. Ali, braće Kinezi su mi poslali uređaj za koji tvrde da radi sve isto, samo 3 puta jeftinije. Zove se CarPuride 702 Pro, a ljudi iz adventure sveta se kunu u njega. Ovo nije plaćena reklama, uređaj sam dobio na test, tako da sve što čujete u ovoj recenziji bit će moje iskreno mišljenje. Kinezi su posljednjih godina ozbiljno podigli kvalitet, a CarPuride proizvodi su to i dokazali. U posljednje vreme ih vidimo svuda, veoma su popularni i uglavnom ljudi ih hvale. Ovo je novi model sa dodatnim senzorima pritiska u gumama, sve u svemu kome se na kraju svidi i odluči se da ga kupi. Imate moj kupon kod MLADI30, imate 30% popusta na njega i 30% popusta na bilo koji proizvod sa CarPuride sajta. Ja ću dobiti malu provizijicu, kod mene je to transparentno kao i uvek, a samom kupovinom podržavate moj kanal, tako da hvala svakom ko kupi preko mog kupon koda. Danas idemo da proverimo da li stvarno vredi, i to ne samo u teoriji, nego i u praksi. Idemo u malo jaču off-road avanturu do vrha planine. A sada se bacimo na otpakivanje da vidimo šta dobijamo sve u kutiji. Veoma kvalitetno pakovanje. Pristupamo otvaranju. Otvaramo kutiju. A odmah u startu vidimo ogromni 7-inčni displej. Nekom će možda ovo odgovarati, za nekog će biti preveliko, ali svakako veća će biti pregledno sigurno, što je pozitivna strana. Ovdje je ovaj već nosač, kabel nakačen sa ovim kvalitetnim priključkom. Naravno, to je kačenje direktno na akumulator, što baš i ne preporučujem. Preporučujem privezivanje na kontakt, tako da ne vuče slučajno neku struju, te da i crpe akumulator. Kabel je veoma dug, tako da će odgovarati na sve motore. Ostavljamo ovaj displej po strani, da vidimo šta još imamo u kutiji. Ovakimo. Eto, za novije motore ne mora direktno na akumulator, nego može lagano na USB da se poveže napajanje, tako da jedna veoma olakšavajuća okolnost. Sljedeće što vidimo je ovaj nosač koji je univerzalan, veoma kvalitetno odrađen, veoma robustan i čvrst, odgovarat će na bilo kom motoru, tako da jedna manica koju vidim su ovi obični šrafovi. Kome god se svidi ovo može lagano da skine, to je mali problem. Tako da, verovatno ćemo da pri svakom silasku sa motora dužeg morati da skidamo ovu navigaciju. Sljedeće što vidimo, još jedan nosač. Ovo verovatno ide na retrovizor jer je tanje, to ćemo da vidimo posle. Tu su senzori pritiska u gumama, 2 komada sa ključićem i šrafićima, rezervni osigurač i ključić i ovi šrafići i imbus obični i uputstvo. Mislim da nam i neće biti potrebno. I to bi bilo to, nema previše stvari, pa da se bacimo na montažu. Sad mali problem je taj što ja već imam ugrađenu ovu AOCI navigaciju. Bilo je tu dosta posla, provlačenja ovih kablova, kamera i sve to, tako da mi je baš i mrsko da skidam ovo sve. Tako da ću za potrebe ove recenzije samo da montiram privremeno ovaj CarPuride ovde, a na testu ćemo imati direktno poređenje i jedne i druge, tako da će možda biti još i bolje tako. Montaža bi trebala da bude jednostavna, samo par minuta, sad ćemo to da rešimo. Ovde nosač i uključivanje u USB i to bi trebalo da bude to. Evo, sad ćemo ovde da spremimo, da odvijemo ove šrafove. Moramo da pazimo da se ne zagube. I stavit ćemo negde ovde. Sad ćemo da vidimo da nam je lakše da zavijemo ove šrafove. Prvi šraf, drugi šraf. Evo, završavamo pritezanje. Malo ružno izgleda ovo, ali šta ćeš, ovo je samo za potrebe recenzije. Nadam se da neće da smeta. Nažalost, maler, preturio sam 3 put na kom je telefon, razbi se sve, tako da ništa. Idemo dalje, sa drugim telefonom nastavljamo snimanje. Ovo sam zarotirao tako da ne zakačinje ovde i to bi trebalo da bude to. Dodajemo ovaj nosač i ovaj CarPuride uređaj. Ovako se lagano priteže. Jedina preostala stvar je da utaknemo ovaj USB ovde
sreća pa već ga imam ugrađenog na motoru, nadam se da ima dovoljno struje. Takođe ovde vidimo i razliku u veličini između Carpuride-a i Aoki C6 Pro. Još jedna stvar koju sam zaboravio, a to su ovi senzori pritiska u gumama za Carpuride. Već imam ugrađene za Aoki, tako da ću za potrebe ovog testa njih da skinem i da zamenim sa ovim za Carpuride. Da odvijemo ovaj stari, oni su u suštini istih veličina, pazimo da ne pritežemo previše. Lepo to izgleda. I eto, već smo završili sve oko ugradnje, nije trebalo ni 5 minuta za sve ovo, tako da veliki plus za Carpuride. Za Aoki nam je trebalo mnogo više vremena, ali ako uzmemo u obzir da smo dobili više stvari, ovaj joystick, kamere, znači to je oduzelo mnogo vremena za razlačenje tih kablova i svega, ali za sve ljude koji vole brzu ugradnju i laku, Carpuride je prava priča za njih. Sad počinje pravi test i prava recenzija, jer krećemo na pravu off-road avanturu do vrha planine. Idemo na našu poznatu Beljanicu. Ako niste znali, ima put koji vodi direktno do vrha. Put je baš loš, tako da će to biti pravi test i za nosač i za samu navigaciju, da vidimo kako se ponaša i kako funkcioniše, tako da vidimo se na testu. I evo, spremni smo za vožnju. Da povežemo mape i CarPlay, tamo da vidimo koji se brže uključuje, to jest startuje. Carpuride je mnogo i neuporedivo brži. Evo, Beljanica, 1 sat i 18 minuta odavde, start. A Aoki se i dalje nije povezao, dosta duže mu je trebalo. Pohvale za Carpuride. Srećom, ovaj dan je baš dobar, od sutra već najavljaju neku kišu. Vozimo se putem prema Lisinu, ali nećemo ići tamo, idemo prema Sladaji, tamo ćemo se isključiti i skrećemo za Beljanicu. Čeka nas nekih sat vremena vožnje za nekih 30 km, što je baš smešno, tako da otprilike možete da pretpostavite kakav nas put čeka kad za 30 km treba sat vremena. Što se same navigacije tiče, vidimo odmah u startu bitnu razliku, tiče se same veličine ekrana. Carpuride 7 inča naspram Aokijevih 6,25. Kogod voli preglednost, Carpuride je za njega, svakako to je manje bitno. Ono što je bitno i što nadam se da će da se vidi na kameri, a tiče se same svetline ekrana, Carpuride je neuporedivo svetliji od Aokija, što će dosta značiti kada ima dosta sunca, tako da veliki plus za Carpuride. Ulazimo u selo Dvorište, tako da pozdrav za Dragoslava. Lele, lele, lele i opet lele. Nadam se da nećemo da naiđemo na onu babu što mu vraća. Kad smo već ovde, hajdemo da vidimo kakva je responsivnost ekrana sa ovim debelim zimskim rukavicama. Responsivnost je odlična. A i generalno, nekako mi brže radi ova navigacija. Lakše, kao da ima jači hardver unutra, što sa Aokijem nije baš slučaj. Mislim, generalno i ona završava posao, samo što je malo onako sporije, ali
što se tiče responsivnosti na touch, dobra je jedna i druga. Mislim, koliko para, toliko muzike, ona je svakako dosta jeftinija od ove, a opet nudi više sa kamerama i ostalim stvarima, joystickom i tim zajebancijama. Evo ovde skrećemo levo za Sladaju. Ono što me najviše zanima je da vidimo u Carpuride-u gde su podešavanja za sam pritisak u gumama. Car home. Da, evo ga, to je to, ja mislim. Znači, evo ga kompas i pritisak u, šta je ovo, kilopaskali. A mi već ovde moramo da skrenemo desno. Polako kreće lagani off-road i zagrevanje. Još samo sat vremena ovako. To jest 44 minuta. Ja se nadam da negdje u podešavanjima verovatno može da se promeni jedinica mere. Dobro, ovo je svetlina ekrana. Pa da. Evo, 2.48 za prednju, 2.45 za zadnju, prednja 22 stepena, zadnja 28 stepena, tako da pokazuje temperaturu kome god to treba, a i kompas je veoma interesantna funkcija. Sad će Rođe malo da me uprašnjevi. Polako. Tek je zagrevanje za loš put. Da se mi vratimo na mape. Eto smo. Ohoho. Generalno, ovo nije test samo za držač ove navigacije, nego i za samu Hondicu NC700X, putnu krstaricu koja bi trebala da bude spremna na sve, pa čak i na ovaj off-road. Boga mi, fino to funkcioniše. Ohoho. Da vidimo da li ćemo da ubrzamo malo ovo vreme, trenutno očekivano vreme 17:19. Baš je bio fin makadam do sad, ali polako kreće zagrevanje sa ovim krupnijim kamenjem, tako da moramo malo i da ustanemo, da sačuvamo malo bubrege. Da opet ne bi ni bilo loše malo pesak da se istresi iz njih. Vidimo na kojoj smo nadmorskoj visini, već smo na 700 metara. Sad, mislim, ovo će ovdje ima prednost, jer, evo, pogotovo za off-road, mogu časkom da se prebacim između modova i da vidim ovu nadmorsku visinu, kameru i šta god, dok sa Carpuride bi trebalo koristiti ovako ruke i touchscreen, ali sve ima svoje. Sve je gori teren, a i Honda, boga mi, udobna Honda, nije laš. Iskreno, opa bato, malo skrenula. I ovaj Dunlop Trail Max drži se dobro za sad. Da ga ne uraknem, pu. Kakav prelaz, čoveč. I koliko lepa priroda da je to neverovatno. Mislim, ja više volim da planinarim do vrha Beljanice, ali i ovo nije vaše. Da li da uzmemo prečicu, a? Pa uzimamo, što da ne. Boga mi, temperatura baš pada. Približavamo se vrhu planine, ipak nije za zajebanciju. Preko 1300 metara. Beljanica je generalno nije, mislim, visoka planina, ali planinarski uspon je među težima. Malo mi je smiješna situacija, eto, sad kad smo bili na ovom putešestviju po Evropi, još, opa bato,
neki kamen ispred, ali opet ova priroda, ovo je neverovatno. Mislim, za čas se ne vidi neki kamen, nešto i udari se, pa da nema problema. Da se vratim na priču, kad smo bili kod Oljenih rođaka u Švajcarsku, u Iverdonu, njen teča nas je povezao, kaže ajde kod nas malo ovde na brdo jedno, ima da popijemo, da pojedemo tamo ovamo. Kad on čovjek krenuo da vozi, mi se penjemo, koji smo mi pogledali nadmorsku visinu, 1500 metara. Kažem, bre čovječe, kako ovo brdo, bre, ovo je planina. Pa ne, kaže, nije. Pa mislim, dobro, kad poradiš Švajcarsku, oko njih planinčug i Alpi, za njih jeste to brdo. Ali naša Beljanica je za nas velika planina, boga mi. Sa njenih malih, kako da kažem, 1300 metara. Ohoho, navigacija pokazuje smanjenje za još 2 minuta. Fino, boga mi. Mislim, navigacija će da izdrži sigurno, ali motor, boga mi, ako se ne raspadne do vrha. Nadam se da neće, jer moram nečim da se vratim kući. Ohoho. I još malo filmskih pogleda. Wow. Nadam se da ćemo da vidimo neku kravicu usput. Sad, da li levo ili desno? Hajde da probamo ovde. Sad kreće onaj pravi uspon, do sad skoro pa ništa. I odavde samo uspon. A jebi ga, ipak opa vato kakav pogled ovdje. Već smo na 1250 i dalje se penjamo. Wow. Moram, ovako je teško mnogo sa ovim lepim pogledima, a sa druge strane ovaj put gde ne znam šta da očekujem sa svim ovim kamenjem. A polako kreće zelenilo. Tu smo. Vrh se nazire. Eno ga krst. To je to. Konačno stižemo na vrh Beljanica. To. Super. Konačno. Hvala ti Bože. Kakav pogled na 1339 metara nadmorske visine. Prelepo. Carpo Ride izdržao. Do duše i Aoće je izdržao. Mislim što ne bi izdržao. Zato su i pravljeni. Baš za ovu namenu, tako da za sad sve pohvale za oba.
I evo nas konačno na vrhu Beljanice, 1339 metara nadmorske visine. Dobro, blagi off-road, šta? Ništa strašno, očekivao sam da će biti mnogo gore. Testiranje CarPurride privodimo kraju. Sve u svemu odlična navigacija, to je CarPlay. Povezuje se lako, montira se još lakše, ima sve potrebne funkcije. Ako izuzmemo nedolaženje zadnjih kamera za CarPurride, kao što je slučaj sa Oćem gde dolaze. Tako da, ako vam to nije bitno, CarPurride je pravi izbor za vas. Stvarno je napravljen, kako da kažem, robusno, kvalitetno, nosač nije mrdnuo, montira se lako, povezivanje lako preko USB-a, to jest ako vaš motor posjeduje USB, ali u današnje vreme to je vrlo lako, kupite ovo na AliExpressu ili slično i imate sve. Tako da, po meni, sve preporuke za ovaj CarPurride. Za popust od 30% iskoristite kupon kod MLADI30. Svakako, bilo šta sa CarPurride sajta možete da kupite po toj sniženoj ceni sa tim popustom. Ja ću dobiti malu provizijicu, tako da to je direktna podrška YouTube kanalu Mladi Kopljenici. Kogod reši da me podrži na ovaj način, hvala mu puno i do neba. Ja ću još malo da uživam u ovim pogledima ovdje na vrhu ove planine. A vi, subscribeujte se na kanal ako želite da vidite još ovakvih videa. Komentarišite bilo koje pitanje vezano za ovaj CarPurride, tu sam da odgovorim. Tako da vidimo se u nekom od narednih klipova. Još malo smo ovdje, pa idemo da pičimo kući na noćnu vožnju, jel te, i taj deo da se testira. Nadam se da ste uživali u videu. Like, share, subscribe. Komentarišite bilo šta vas zanima i vidimo se u nekom od narednih avantura.